Majo Marinković muvao muž poznate pevačice, za drugarka otkrila Bilalu sve, ovo niko nije očekivao. Maja Marinković tokom sinoćnih nominacija ispitivala je Bilala Brajlovića da li je nekad imao devojku koja je bolje izgleda od nje, a onda mu se poverila da je cimao muškarac jedne uspešne pevačice. Je li si nekad imao onda neku da je bila bolja riba od mene, pitala je Maja. Pa šta god da kažem, pa bilo je, priznao je on. U kom smislu? U fizičkom, odgovorio. U fizičkom smislu, kako može da bude bolja riba od mene, pitala je Maja. Je li ima boljih pevačica fizički od tebe, pitao je on. Ima, ali ne znači da su energični od mene. Mnogi momci što šetaju najatraktivnije pevačice mene smaraju, hoće da ih odjebu da bi bili sa mnom. To je mač sa dve oštrice. Bila je jedna situacija, ne mogu da ti kažem koja pevačica u pitanju, frajeru je top, a ona uspešna, mnogo dobro riba, rekla je Maja. Koja? Možda sam bio baš sa njom, rekao je on i šapnuo joj ime, a ona je počela da priča o drugoj pevačici. Ja kad bih tebi rekla šta je pitala ta mog druga, nikakva je riba, možda se samo dobro, verujem da se dobro, jer ima to, ali fizički je smešna, nastavila je Maja. Nisam mislio uopšte na nju, ali ta je bila kod nas, dodao je Bilalo.